Ček, vidim, jesam upalio kameru, jesam. Evo ovako, Dragan izgleda bez nogu. Evo ih noge! Rupa. Ali ne radi. Gde smo, Dragane? Aha, ajde, čekaj. Nalazimo se u Boviću, u Laliću. Čekaj da čujem i ja, aj pričaj. U Laliću, dobro? Česme koja ne radi. Da ne radi, jeste. Ti sliku, ja mislim snimao si. Sliku. Evo nas ispred. Jesmo ispred ili iza crkve? Bočno. Atomski s desna. I evo nas, dolazimo u selo gde se svi pitaju, svaki stanovnik ovog sela ima jedno isto pitanje. Znači, niko ne zna gde Ronje. Znači, gde je Ronje ili gde li Ronje? Sad ćemo pitati Dragana. Dragane! Gde je Ronje? Evo, ne zna ni Dragan, naćemo neko ko zna gde je Ronje. Ništa toliko od nas za sad, dok ne nađemo Ronja. Imaš me u kadru, znači to kad je neka žena kadra nečega i ona uđe u to kad je najkadrija. Razumeš, to je onda u kadru. Aha. Da? Dobro. Sretan rad, majstori. Ne psuj! Vidiš se. Jel, bolje sam snimao s tvojim, ti imaš stereo, brate. Daj tvoj stereo, brate, ovaj moj utero samo. Ovo smo zimus kod njega u sobi, ovo sam ja letos u kuratnjonici. Zanimljivo. A zima bila duga i dosadna. Dakle? Čekamo neke drugari iz Palanka. Imali smo i doček, uzeli smo im pare i oni se razišli, a polako plaćaju tamo ulaznice. Dragan objašnjava. Aha, evo i kante, ima svega. Jebate, pa je moraš kantu da snimaš. Evo, ekipica je stigla, poštovanje. Da vidimo, evo je, pojačanje. Dobar dan želimo. A ovo je full oprema, vidi, ovo nema za jebancije. Ovo su već ozbiljni momci. Dobar dan želimo. Pazi, 63 brzine, pazi, ovdje koliko, 7, ja strašno. Da, da, 7, da, da, da. 3 i tamo 3. A znaš šta je fora, ne možeš, na primjer sad, kad bi mi duo stalno vetar u leđa, onda bi prebacio... Jedan polu selfie ovako. Znači, onda bi prebacio tu neku 40 i drugu. Vidimo, ćemo li ga stići. Ne čujem te ništa, glasna mi muzika. Da, stižem te. Jel ide nešto? Dobro, evo onda ću da te prestignem. Esporači jedan. Pa nema toga. Ti varaš, varaš. A. Što nisi ranije rekao, jebote, gledam gde snimam. Gde? Napred. Aj ti napred. Može? Ojoj. Evo, puštam te, ajde. Jel idemo ovdje ili jemo? Možemo mi do tvog matoroga, ako hoćeš prvo. Ajde. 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 Majke mi, ti retrovizori ti ko uši vire.